bavim se uslužnom delatnošću, znači molersko-fasadarska radnja. Tu su gipsarski radovi, spušteni plafoni, uglavnom završni radovi u građevinarstvu. Ima puno posla, slaba je radna snaga, znači posla ima. Zamisao je da se proširi posao, znači da uposle nekog radnika, pošto posla ima sve više i više. U svim godišnjim dobima, bukvalno, znači zimi i leti nema prekida više u našem poslu. Leti smo s polja, zimi unutra i za sada još jednog, pored mene. Posle ćemo da vidimo. Uslovi konkursa su bili, što se tiče Helpa, odlični. Znači oni su ponudili uz naše angažovanje, naravno od 20% nešto, ne znam, uplate. Mislim da je oko 300.000 nešto od Helpa. Ja sam lično, ja tražim znači nešto od opreme, bušilice, tog tipa, skele, iz mog domena posla, uglavnom opremu iz mog domena posla.